Šta možemo da naučimo iz istorije? Da li znamo šta se nekada dešavalo u našem gradu, u komšiluku? I zbog čega zločine uvek pripisujemo naciji kada zločinci imaju imena i prezimena? Mi se danas nalazimo u memorijalnom kompleksu 12. februar i razgovaramo sa kustosom Narodnog muzeja, Nebojša Ozimić je sa nama. Nebojša, vi ste istoričar, a odličan povod za ovaj razgovor je nova knjiga koja je u pripremi, a to je 80 godina kompleksa muzeja, ali tako? Da, ove godine obeležavamo 80 godina memorijalnog muzeja. 12. februar i prosto sredstvima Ministarstva kulture i informisanja će biti objavljena jedna monografija koja će ima za cilj da upozna sve zainteresovane o razvojnom putu, kako se zapravo od jednog koncentracionog logora došlo do memorijalnog kompleksa, od jednog mesta za stradanja do jednog mesta koji uglavnom služi za edukaciju i čuvanje kulture sećanja. Pa da li čuvamo kulturu sećanja i koliko ovakva mesta uspevaju da nas edukuju? Činjenica je da mi u Narodnom muzeju imamo prilično živu tu neku edukativnu aktivnost. Činjenica je da veliki broj učenika osnovnih i srednjih škola, pa Boga mi imamo i sa grupe za istoriju nekoliko saradnika, da njima pomažemo u ostvarivanju nekih projekata, nekih njihovih zamisli koje su vezane za pojedine teme, opet koje su direktno vezane za 12. februar, odnosno za ovaj logor, odnosno za memorialni kompleks. Sama činjenica da postoji to interesovanje kod mlađih dovoljno govori o tome da postoji i potreba da se na jedan način sačuva uspomena na sve ono što se dogodilo i događalo u jednom periodu naše nacionalne istorije. Ja znaju niš li je dovoljno šta se ovde sve događalo? Kada bismo sad ovako izašli i kada bismo prolaznike pitali da li znate koliko je ljudi stradalo, šta se sve ovde dešavalo, šta mislite, kakvi bi bili odgovori? Pa ja sam siguran da je jedan postotak, da je dobro upoznat sa onime što je kulturna baština ovoga grada. Sa druge strane, dolaze uvek mlađi ljudi koji možda nisu imali prilike da se upoznaju. I upravo u tome jeste naša ovde odgovornost, kao i naših kolega u osnovnim i srednjim školama, da čuvamo i negujemo uspomenu na nedužene žrtve iz ovoga logora i ne samo to, da pokušavamo da na svaki mogući način sačuvamo njihovom sećanju svest da nikada ne smemo da zaboravimo ono što smo podneli u Drugom svetskom ratu kao narod. Gospodine Ozimiću, čini se, obiđemo mi ove logori kada smo u osnovnoj školi, srednjoj školi, na fakultetu, ali trebalo bi možda da ga sa nekim drugačijim osvrtom i posetimo i u nekim zrelim godinama, kada možemo zaista da shvatimo dimenziju tih zločina i poruku šta više ne bi smelo da se dogodi. Da li znamo da poštujemo ovakva mesta? Sama činjenica da država Srbija kroz različite projekte u različitim vremenima, eto to će se videti upravo iz ove knjige koja je u pripremi, neprekidno ulaže u konkretno ovaj memorialni kompleks, ali ne samo u njega, već i u druge, dovoljno govori o tome da država ima potrebu da sačuva od zaborava sve ono što se izdogađalo, da stimuliše nove projekte, nove interesovanja, pa ako baš hoćemo i novi vid sagledavanja te naše prošlosti.
Vi ste knjigu podelili na neka tri dela. Prvi je onaj deo kada je logor nastao i tu su izneti podaci koliko je ljudi stradalo, o tome šta je ovaj logor u Nišu koji izdvaja od drugih logora. Ono što je najbitnije za one koje ne znaju da je to prvi logor u Evropi ili tako gde se dogodila organizovana pobuna zatvorenika. Da. Činjenica je da se ovaj logor prosto izdvaja od svih ostalih nacističkih logora po tome što su u njemu odigralo prvo organizovano bekstvo logoraša. O tome smo mnogo pričali, 140 sedmorica njih su pokušali bekstvo, 105 je uspelo i to je bio jak šamar za nemačku komandu grada. Vrlo brzo, iste godine, se dogodilo drugo bekstvo koje nije bilo tako uspešno kao ovo prvo, ali sama činjenica da vi nekoliko meseci nakon osnivanja logora imate već to jedno bekstvo. Uglavnom su bekstva iz logora, evropskih logora, bivala pred kraj rata kada već popušta odbrambena moć logora i kada nadiru saveznici. Ovde se bežalo na samom početku kada je snaga okupatora bila u zenitu. Po čemu se još izdvaja ovaj logor u Nišu? Ovaj logor se izdvaja po činjenici da je jedini za svakodnevno otvoren za posetioce. Južno od Mauthausena on je prvi zapravo, koji je jedini nacistički logor, bivši nacistički logor, koji je svakodnevno otvoren za posetioce, u kojime imamo stalnu postavku i naravno u kome se održavaju različite manifestacije. Ko dolazi najviše? Skoro 70% posetilaca su ljudi iz drugih država, država Zapadne Evrope i Amerike. Šta im je najzanimljivije kad dođu? Šta je to prvo što im predstavite? Ono što oni, znate, ljudi iz zapadnoevropskih zemalja logor doživljavaju, svaki logor, pa i ovaj, doživljavaju kroz priču o Auschwitzu, o Dachau, znači od priču o trovanju gasom i tako dalje. Kada im objasnite da toga nije bilo, nekako kao da mučeništvo u ovom logoru opada, ali kada vide celokupnu priču koju nosi sobom ovaj logor, nama se događalo da nam prilaze ljudi i izvinjavaju se zbog toga što nisu znali ili zbog toga, nama se i to desilo, što pripadaju državi koja je učestvovala u svemu tome. Dakle, od nemalog značaja je ta stalna komunikacija sa posetiocima. Ponavljam, skoro 70% ljudi, posetilaca su iz tih nekih zapadnoevropskih zemalja. Zahvaljujući pandemiji, otkazane su brojne ekskurzije naših đaka, ali verujem da će to sve doći na svoje mesto kada sve ovo prođe. Sada kad ste pripremali ovu knjigu koja izlazi do kraja godine, 80 godina, što je ono što ste želeli da pošaljete neku novu poruku, neku novu dimenziju sadašnjim generacijama? Ono što je meni bilo zanimljivo, a verujem da će i mlađim ljudima biti, jeste ko je sve od poznatih ličnosti dolazio ovde i ko je posećivao ovaj logor. Hajde, znamo da je veliki jugoslovenski režiser Želimir Žilnik rođen u ovom logoru. Pa nije ni čudo što je on pre 3 godine ovde bio. I kao mladić je dolazio. Ivo Andrić je dolazio, kada je dolazio u Niš, posetio je logor, koji je samo što je bio otvoren memorijalni kompleks. U poslednjih, recimo, 10 godina veliki broj predstavnika država, ambasadora Australije, Sjedinjenih američkih država, Rusije, Velike Britanije, Slovenije,
posetio ovaj memorialni kompleks i odao poštu nevinim žrtvama. Mislim da je to nešto što je jasan signal da današnji svet dobro prepoznaje to zlo koje se desilo i da ćemo se potruditi valjda svi na ovom svetu da se ne ponovi. Rekli ste, prepoznajemo to zlo koje se desilo, da se potrudimo, da se ne ponovi. To nam je želja većine, onako da kažemo, nekih ljudi sa nekim realnim i normalnim stavovima. Malo pre ste takođe napomenuli da vam se dešavalo da ljudi koji dolaze iz Nemačke, iz države odakle su bili počinjeni zločini, da im je neprijatno i da se izvinjavaju. Da li treba da se neko izvinjava i da nekom bude neprijatno zbog zločina koje je neko činio iz njegove zemlje? Da li previše možda, evo danas, u vremenu u kome živimo, pripisujemo zločine narodima, ako su zločinci imali imena i prezimena? Vidite, pitanje ima nekoliko nivoa. Prosto to je stvar ličnog osjećaja. Niko nije svojevremeno nemačkog predsednika Branta naterao da ode i da se pokloni nevinim žrtvama u Auschwitzu. To je bio njegov lični čin. Dakle, on se kao predstavnik u tom trenutku svih Nemaca izvinio, ali to je njegov lični čin. Tako treba shvatiti i sve ostalo. Ukoliko se radi o potrebi da se neko izvini, to je njegova potreba. Naravno, da pripadam narodu koji je činio zločin u drugoj državi, a ja odem to i vidim, naravno da ću imati potrebu da kažem da mi je neprijatno. Pa ako ništa drugo, makar ću zaobilaziti to mesto, da ne bih crvenao zbog zločina drugih. Nijedan narod ne može da bude optužen za generalno, kao zločinački narod. Svaki zločin ima svog pojedinačnog počinitelja i svaki taj pojedinačni počinitelj mora da bude odgovoran. Knjiga izlazi do kraja godine. Koliko može da bude aktuelno u današnje vreme i kako planirate da je približite možda mlađoj publici? Koja vam je ciljna publika? Pa vidite, knjiga je pisana tako i materijal je odabran za jednu prilično široku lepezu čitalaca. Dakle, moći će s lakoćom to da pročitaju i u svoje i srednje školci i stručna javnost. Kako ćemo da približimo celu tu stvar? Pa tako što mi inače imamo dobru tu edukativnu crtu, imamo tu odelenje edukacije koje će naravno raditi svoj posao i to je onako već u planu, jer sledeće godine ćemo obeležavati 80 godina od bekstva iz ovoga logora, tog prvog u kome se ovaj logor prepoznaje. Tako da ćemo kroz niz radionica već to znati da ispromovišemo i podvučemo kao važnost. Malo pre kad smo razgovarali pre emisije, govorili smo o tome da se čini nekako da naše ljudi na ovakvim mestima zaborave gde su došli. I da smo se navikli da tu prolazimo nesvesni šta se sve tu dogodilo. Dok sa ljudima koji dolaze iz inostranstva to nije slučaj. Vidite, ljudi koji dolaze iz inostranstva nemaju opterećenje koje mi imamo. Mi u startu imamo opterećenje jer znamo da se kod nas dogodio između ostalog i građanski rat. Ono što je najteže, to je da zapravo Nemcima je bilo sve jedno da li je neko član bio pripadnik partizanskog odreda nekog ili odreda Jugoslovenske vojske u otadžbini. Jednako su streljali. Jednako su ih slali u druge logore. Imali su jednak odnos prema njima, kao logorašima. A sa druge strane, mi imamo i dalje, nažalost, potrebu da
se i tu i dalje delimo i da tu i dalje podvlačimo svoje razlike. Kako se delimo i koje razlike podvlačimo? Upravo ove. Upravo ove. Naravno da će neko ko je na jednom bojom obojen da dođe da kaže da imate u postavci recimo više fotografija ovih nego onih, ne shvatajući da su to sve bili Srbi koji su ubijani, koje su Nemci ubili. Što je to žrtve jednog zlog sistema. Nažalost, u poslednje vreme se pojavljuje jedna grupacija momaka za koje ja mislim da nisu organizovani, koji vole da ostavljaju srpska čast, da se potpisuju tamo u knjizi utisaka, da ostavljaju te neke svoje potpise. Jel ostavljaju na mestu gde su se dešavali zločini, poruke koje nisu miroljubive? Ne, govorim knjigu za knjigu utisaka i sad naravno oni imaju neku svoju ideju. Veliča se Dimitrije Ljotić, veličaju se različiti ljudi. Oni ne shvataju prosto gde su došli. Svako ko se na ovom mestu drži bilo kakvih podela, ne shvata gde je došao. Ovde su svi ljudi izjednačeni samim tim što su streljani i što su logorisani i što se nad njim sprovodila, s njima sprovodila tortura. A veliki broj logoraša zapravo su bili ljudi koji nisu pripadali ni jednom pokretu, već su bili pokupljeni u racijama da bi mogli da budu streljani, da bi se ispunio onaj broj. Gospodine Ozimiću, hvala vam što ste govorili za emisiju 15 minuta i što smo odabrali ovako lepo mesto da tu baš snimimo emisiju. Malo pre smo govorili i o ovoj lipi koju su možda posadili, kako vam pokazuju neki podaci i sami logoraši maštajući o slobodi. Ja se nadam da su oni to, da je neko od njih to posadio. Što reče jedan dobar pesnik, možda i najbolji, ko je sadio jednom lipu, taj je sve shvatio. Hvala i vama, meni je bilo zadovoljstvo. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Milica Milojević-Kostić.